Poštovani gledalci, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Meni se na moje veliko zadovoljstvo pridružio gospodin Borko Stefanović, lider Levice Srbije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Kako ste, gospodin Stefanović? Pa evo, dobro je. Radno. Radno, posle jučerašnjeg dana punog aktivnosti, našeg dogovora u okviru Saveza, predaje grupe građana, dakle, predali smo listu za grupu građana, formiranje grupe građana, dakle, to je bio svi koji čine srž naše sad ujedinjene opozicije, da pre svega gospodin Dragan Đilas, Vuk Jeremić, predsednik Narodne stranke, Saša Janković, predsednik pokreta Slobodnih građana, Janko Veselinović, pokreta za preokret, Željko Veselinović, predsednik sindikata Sloga i moja malenkost, predsednik Levice Srbije. Juče smo predali grupu građana i time otpočeli formalno proces učešća na beogradskim izborima 4. marta. Naravno, ja ću iskoristiti odmah na početku, verovatno i tokom emisije, da građane i vaše gledaoce uvažene pozovem da ovaj put izađemo u što većem broju na beogradske izbore, da podržimo promene, da podržimo ljude koji donose te promene, da Beograd bude taj koji ovaj put odlučuje, a da ljudi pobeđuju. To jeste naš slogan i naziv liste, dakle, Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. To u stvari znači da mi želimo da napravimo promene i drugačiji život u gradu Beogradu koji će biti okrenut pre svega ljudima, njihovim potrebama i da svi građani Beograda, a kasnije i cele Srbije, budu pobednici bez obzira za koga su glasali, bez obzira za koga su bili do tada. Dakle, mi ne delimo ljude na ove i one, nama su svi jednako važni i želimo da ljudi imaju kvalitetniji i bolji život u ovom gradu, da prekinemo pljačku, da prekinemo nenamenska budžetska trošenja, nameštene tendere, raskopan ceo grad u isto vreme, obdaništa u kojima ne možete da upišete svoje dete. Dakle, u principu da uvedemo potpuno drugačiji način života u gradu Beogradu, dakle da imamo besplatno obdanište za svu decu, da nastavimo sa politikom koju je sprovodio Dragan Đilas, da 15.000 dece je upisano u nova obdaništa, dakle 47 novih obdaništa. Planiramo da to nastavimo nakon što pobedimo u gradu Beogradu, da svi dobiju besplatne udžbenike, da obdaništa budu besplatna. Za to je potrebno izdvojiti ukupno, dakle, udžbenike i obdanište ne više od 5% gradskog budžeta, koji iznosi otprilike oko 1 milijardu evra, što nije malo. I u tom smislu to će biti polazna osnova za nas. Naravno, novi infrastrukturni projekti, povećanje pomoći za one koji ne mogu da rade, ne mogu da dođu do sredstava. Želimo da uvedemo ponovo 13. penziju i želimo da zaustavimo privatizaciju PKB-a i drugih uspešnih javnih preduzeća u gradu. I kad vi pogledate sad sve ovo što sam ja otprilike, ne sve, ali ovaj deo koji sam nabrojao, i građane ne treba sad bombardovati, ne znam, preteranim ponudama i konkretnim stvarima, jer znam da to mnogi pričaju, ali ovo je vrlo izvodljivo. Imamo tim koji to može da sprovede, koji se dokazao svojim rezultatima na čelu sa Đilasom. I Levica Srbije u ovome prepoznaje u stvari sve što je u našem programu. Dakle, nema ni jedne stvari koja nije u našem programu, a mi sad kao pravimo kompromis, pa kao pravimo neku koaliciju. Dakle, ovo je sve u suštini naša politika i zato sam zaista zadovoljan što imamo ovakvu koaliciju i što će, siguran sam, i građani treba da budu sigurni, 4. marta ćemo imati priliku da zaista pobedimo, jer ima nas više. I siguran sam da možemo da pobedimo i da je moguće da pobedimo i građani prosto imaju stvar u svojim rukama i možemo od ovog grada da napravimo jedno mnogo bolje mesto za život, za sve ljude koji ovdje žive i da taj talas promjena krene iz Beograda. Nisu ovo izbori, kako da kažem, primarno za neke velike teme. Dakle, ja ne volim da govorim Beograđanima, znate šta sada, ako vi ovo, onda će biti ono. Dakle, ovo je u stvari borba za vašu decu, za vašu budućnost, za jedan bolji grad, za uređen grad, za grad u kojem ćemo se boriti da nema nezaposlenosti, da nema bede, da nema siromaštva, da ljudi koji ovdje dođu se osjećaju sigurno, da ukinemo tu ogromnu nesigurnost i nedostatak bezbednosti na našim ulicama. To je ono što nam je jako važno. Bez svega toga prosto mladi će otići, a i ne samo mladi iz ove zemlje. To sada odlaze se već, porodice. Pa porodice, to sad već broji, čini mi se, desetinama hiljada, dakle oko 50.000 ljudi nam godišnje napusti Srbiju, raznih uzrasta, dakle uopšte nije važno. Ja sam hteo u stvari da kažem nešto, i evo sad koristim ovu priliku našim penzionerima, dakle ljudi koji zaista su od svog rada zaradili te penzije, te penzije su njihova imovina. Ova vlast im je oduzela deo te imovine, onda im je vratila jedan manji deo
te imovine. Onima kojima nije vlast smanjila penzije, oni inače imaju jako niske penzije od kojih ne mogu da žive, ne mogu da obezbede dostojanstvenu starost i ne mogu da obezbede svojim unucima neki dodatni dinar. A danas u Srbiji mnogo porodica živi od tih penzija. Dakle, mi želimo njima posebno da se obratimo i da kažemo da ćemo mi apsolutno sve učiniti i da im se vrati ono što je oduzeto, ali i onima kojima je najmanja penzija da se ta penzija poveća. To je moguće izvesti, postoji novac, novac se rasipa, on se daje na nameštene tendere, na partijske subvencije u razna preduzeća, ima dosta krađe, ima dosta zloupotrebe, uvešćemo zakon o poreklu imovine, uradit ćemo stvari prosto koje u Srbiji, ako se urade, a ima ih recimo nekih 6-7 osnovnih u prvi godinu dana u gradu Beogradu, odmah će se osjetiti da je ovaj drugačiji i bolji grad i da je okrenut ljudima i njihovih potrebama i njihovoj budućnosti. Da, obećavali su nam da će stupiti na snagu zakon o poreklu imovine, međutim, to se nije dogodilo. Pa svi su to obećavali, da. Svi su to obećavali manje više. Pa zato što nema političke volje, zato što znate, ono što sam ja video kao neku osnovnu ideju Srpske napredne stranke za taj zakon, više puta najavljivan, nikad nije donet, jeste u tome da se utvrdi manje više ono što imamo slično i sada. Dakle, jedan poreski postupak, ukršteni poreski postupak, kroz koji vi možete da proverite imovinu nekog funkcionera. Proverite. Ali to manje više imamo i sada. Ono što Levica Srbije hoće da uradi, jeste da donesemo zakon koji će obuhvatiti sva povezana lica funkcionera. Dakle, nebitno da li u vlasti ili u opoziciji. Ja uvek kažem, voleo bih da taj postupak svečano, odmah, recimo dve nedelje posle pobede na izborima, počne od mene. Dakle, ja sam apsolutno spreman na to. A verujem i drugi ljudi u opoziciji. Dakle, ne samo vlast, nego i opoziciji. I da se provere povezana lica. Dakle, da se kroz jedan ubrzan, otvoren, ali ubrzan poreski postupak dođe do toga da vi dokažete odakle vam neka nekretnina, odakle vam je neki luksuzan automobil ili neki brod, odakle vam umetničke slike visoke vrednosti u stanu, odakle vam apartman u Vrnjačkoj Banji ili ne znam u Budvi. To se dokazuje ugovorom o kupovini, onda se taj ugovor uzme, onda se uporede prihodi tog lica, dakle gde primate platu, kolika je plata, koliko ste platili porez, i onda naravno to lice ima pravo na žalbu, razumete, to se ubrzano sprovede, ako žalba bude odbijena, onda se višak vrednosti, dakle ono što je nedokazivo, oduzima i stavlja u budžet Republike Srbije. To je to što mi iz Levice Srbije propagiramo, tražimo, u Skupštini smo podneli predlog zakona o poreklu imovine, naravno, nikom nije palo na pamet da glasa o to. Moram da kažem, i veći deo opozicije nije hteo da glasa za to, što je dosta indikativno. To dosta pokazuje u stvari da je budućnost i ne samo Srbije i našeg političkog rada i budućnost nove opozicije koju smo sad stvorili. Ja ne kažem da smo mi novi ljudi, mi koji vodimo partije i pokrete, ali nismo, kako da kažem, nismo ukaljani i nismo ljudi koji su kroz teške procese 90-ih i 2000-ih bili blizu novcu, bili blizu privatizacionih nekih muljanja, ne znam kako drugačije da se izrazim. Pa vam je lako da tražite zakon o poreklu imovine. Pa ne samo to, ja mislim da građani to traže. Dakle, da građani pored posla, što je osnovna stvar, pored elementarne sigurnosti, pored mogućnosti da decu zaposle, ono što primarno žele je pravda. Dakle, građani žele da vide jednom u ovoj državi da neko ko je kroz sudski postupak koji će biti ubrzan sa povišenim kaznama, ne kao sada, razumete, nego sa težim kaznama za određena krivična dela, ne mislim samo na obljubu, ubistvo maloletnog lica, nego mislim pre svega na krivična dela korupcije, na zloupotrebe položaja funkcionera, nešto slično kao Rumuni što su uradili. Onda da napravite specijalno tužilaštvo za organizovani kriminal i visoki kriminal, date toj tužiteljki ogromna ovlašćenja, mogućnost da tužilac ne samo sprovodi istragu, već i da uhapsi, da privede, da dođe do svih dokaza. Onda, znate, rumunska vlada pokušava tri puta da smeni rumunsku specijalnu tužiteljku. Onda izađe 250.000 Rumuna u Bukureštu da brani tu ženu. Zašto? Zato što je uhapsila preko 700 funkcionera, raznih poslanika, ministara. Žena radi svoj posao svakoj časti i dobila je dobru platu, dobila je svu moguću zaštitu institucionalnu i tako to treba uraditi. Dakle, dajte da to kroz institucije koje ćemo uspostaviti, koje su sada urušene kao sve ostalo što su naprednjaci urušili i uništili, da napravimo u ovoj zemlji pravdu. Da građani vide ne samo hapšenje za kameru, znači ne samo ajde da uhapsimo, ne znam, Kosmajca, Miškovića, ne znam,
pa onda ih pustimo, to je sud ih pusti posle nekoliko meseci mrcvarenja, onda oni tuže, dobiju odštetu od svih nas, iz našeg džepa. Još i mi plaćamo. Mi plaćamo ceo taj cirkus. I onda ljudi kažu, znate šta, Vučić i SNS, oni se bore protiv korupcije. A ko je to uhapšen u Srbiji zbog krivičnog dela korupcije? Ja ću vam reći, ni jedno lice. Ni jedno, pazite, za 6 godina. Niko nije osuđen, govorimo osuđen, ne uhapšen. Naravno, bilo je progona političkih neistomišljenika, bilo je političkih hapšenja. Onda se pokazalo da tu nema dokaza. Ti ljudi su pušteni, hapšeni su na pravdi Boga, nemate, ne možete bez dokaza ljude hapsiti. Međutim, uvođenjem zakona o poreklu imovine, kako Levica Srbije predlaže, vi možete vrlo jednostavno, poreski organi koji bi bili ojačani, date im veće ovlašćenja, mogu da dođu tamo da vide nekretninu, da vide automobil, da vide, razumete, skupocena putovanja i sve ostalo, pa dajte da uporedimo prihode i rashode. Pa ko bi nam onda ostao na političkoj sceni, gospodine Stefanoviću? Pa ostaće oni ljudi koji će znati da moraju da se drže pravila i zakona. Dakle, možemo svi imati različite političke stavove, ali to je potrebno. Jer ne možemo svi isto da mislimo. Jer ako svi isto mislimo, onda je to Vučić, onda je to SNS, razumete? Mi promenom ovog vlasti, mi moramo promeniti sistem. Dakle, ako ne promenimo sistem, pojavit će se novi Vučić. I zato smo u ovoj koaliciji, nije koalicija tehnički rečeno, savez opozicije koji smo napravili, dakle, Jeremić, Đilas, Janković, moja malenkost, dakle, Levica Srbije i Janko Veselinović i Željko Veselinović iz Sloge. Dakle, mi smo shvatili da je ovo šansa da promenom u Beogradu, kasnije u promenom u celoj Srbiji, mi promenimo ceo sistem, da uvedemo potpuno nova pravila, da ne može niko da otme vlast u svoje ruke i zgazi zakon, da uništi institucije, da zarobi medije skoro sve, da se javna preduzeća teraju da rade i daju reklame određenima koji su privilegovani, da se neki izbacuju sa kablovskog sistema jer nisu u skladu sa onim kako vlast očekuje da se o njima priča, recimo vaš slučaj. Dakle, u tom smislu, to ne sme više nikome da padne na pamet u ovoj zemlji. Pa mi treba da se razlikujemo. Pa i mi u ovom našem savezu, u smislu kakva treba da je poreska politika, kakva treba da je odnos prema, recimo, pitanju Kosova i Metohije, prema evropskim integracijama, prema NATO-u. Tu treba da se razlikujemo. Treba da se razlikujemo o tome da li država treba da se meša u privredu ili ne. Da li država treba da da novac za otvaranje fabrike u Kuršumliji, Crnoj Travi ili Vladičinom Hanu, ili ne treba država da da novac, nego da damo turskom investitoru 20 miliona evra da bi on zaposlio 300 radnika, kojima da 200 evra platu, ali oni rade 15 sati dnevno, nemaju pravo na sindikat, nemaju pravo na plaćen prekovremeni rad i normalno da svi hoće da sednu u autobus, odu u Slovačku ili Nemačku da rade, jer će tamo dobiti 1000 i po evra platu, ovde dobije 200 evra platu. Ja sam to rekao i nekim zapadnim ambasadorima. Vi podržavate jedan model koji je, znači nije to stvar Vučića, to je jedna pogrešna ekonomska politika, jedna ekonomska filozofija koja je bazirana na izrabljivanju ljudi. Ona je bazirana na tome da je rad i čovek jeftini. A što ste jeftinije, lakše će oligarhija, njih manje od 5% na vlasti, sadašnja vlast, da vas kupi. Dakle, da vas kupi na različite načine. Nekada džakom brašna, nekada džakom šećera, nekada time što vam daju kao u Jagodini dve crvene, pa vi glasate za njih. Dakle, neuređeni birački spiskovi, nedostatak slobode, ogromno zaduženje države, sad je to 12 milijardi evra od kad su oni došli na vlast. Dakle, imamo jednu zemlju u kojoj su povećani svi porezi, uništavaju se mala srednja preduzeća, porasle su sve cene, mladi ne mogu da dođu bez posla, bez partijske knjižice. Dakle, a mladi istovremeno 80% mladih neće da glasa. To istraživanje pokazuje. Uopšte ih ne interesuje to. A oni koji hoće da glasaju mladi, najčešće ne uvek, su ljudi koji glasaju desne konzervativne opcije, dakle nacionalističke opcije. I ti ljudi imaju neki stav o nečemu. Ja to poštujem. Mislim da je pogrešan, ali poštujem. Ako imate stav i borite se za svoju ideju, to je za poštovanje. Dobro, SNS se predstavlja kao nacionalistička opcija. Pa kad im odgovara. Da li je? Pa kad im odgovara. Mislim da nije. Mislim da su oni jedan, oni su savez. Ne znam kako da kažem, oni nisu stranka, oni su više ovako jedna interesna grupa koja se skupila i koja je došla do plena i sada taj plen besomučno troše, čerupaju i tako dalje i u suštini nemaju ideologiju, nemaju program. Njihov program je njihov lider. Dakle, program SNS je Aleksandar Vučić i ono što on kaže. I ja sam gledao jedno istraživanje koje kaže da
Da li biste glasali za SNS, a da se Aleksandar Vučić povuče iz politike? Dobro. I njihovi, dakle, ljudi koji su odgovorili, kažu 2% bi glasalo za SNS. To vam pokazuje da sve počiva na tom čoveku i taj čovek, mislim, sprovodi ličnu ideologiju, ličnu politiku i lični režim. Dakle, to je režim sopstvenih džepova, to nije režim dobrobiti građana, to je režim prevare preko medija, to je režim u kojem odete na Kosovo i Metohiju, delite jariće, jaganjce i traktore, a vi ste predsednik države. To treba da radi ministar ili direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju ili premijerka Ana Brnabić, za koju verovatno niko ne zna ni ko je, ni gde je, mislim, koja služi da drži mikrofon na konferencijama za štampu Aleksandra Vučića. Pa dobro, direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju služi da drži telefon. Pa tako je, u stvari da viču telefon Acu Srbine. Acu Srbine, da. Ajde vidimo ko nam se javlja. Dobro jutro, dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Ko je sa nama? Dobar dan, Vlada Janković iz Bariča, tu kod Obrenovca. Poštovanje, Vlada, izvolite. Ovako, gospodin se dohvatio već većine problema koji nas muče. Prvo, vama imam jedno pitanje, pozdrav prvo svima. Vama imam jedno pitanje, možete da napravite jednu tematsku emisiju o penzijama i penzionerima? Može. Znači, da to bude emisija samo o tome. Dobro, može. Jer ja imam nekoliko pitanja oko tih penzija, pa neću sve da dohvatam, ali evo sad prvo pitanje za gospodina. Znate da u Beogradu u PIO fondu postoji obrazac koji se popuni, samo treba matični broj i potpis i dobijete koliko vam država duguje para. Dobro. Ja to uzmem, pa kažem mojoj pri Požarevca, ona ode u Požarevca i kažu tamo ti si luda ženo, to nema. Da. Koje je vaše pitanje? To je jedno pitanje. Drugo pitanje, znači država priznaje da nam duguje pare. I dobijete tačnu cifru koliko dugujete, sve živo dobijete obaveštenje od PIO fonda. Drugo je, pričate o Beogradu na vodi. Barić je na vodi, ima 5 km obale, uzeli su nam 4,5. Ne možemo da prođemo do Save i do Kolubare, mora da idemo, ako sad hoću tamo, odakle sam imao 300 metara do Save, ako hoću da odem tamo, moram da idem 2,5 km prema Obrenovcu pa da se vratim 2,5 km nazad. To je drugo i slušam vas ovde na televiziji non stop. Krenite malo da najobičnije probleme ljudi rešavate, da ne treba para. Ne možemo mi da rešimo, mi pokušavamo da nađemo ono ko će da ih reši. Ne, političari mogu na određenom mestu da postave pravo pitanje. A mi smo obični ljudi, ja ne mogu da stignem do ministra ili do predsednika vlade. Verujte, mi još manje. Ne može nikako. Dobro, vi još manje, priznajem. Ali ćemo se potruditi da stignemo time što ćemo ih poslati u penziju, da vam budu kolege. Imam još jedno pitanje, malo pre ste spomenuli dečje vrtiće i ovo što je urađeno. Ja sticajem okolnosti imam ćerku i zeta koji ne rade ni u privatnoj ni u državnoj firmi. Da. Ali rade. Nalaze se, rade, šta stignu da rade, rade, zarade dinar, ali ne mogu decu u vrtić da stave, deca im imaju sad 5 godina, ne mogu decu u vrtić da stave jer nisu zaposleni ni kod jednog poslodavca. Tako je. To je problem. Strašno. Odgovorit ću ja. Oba koje ljudi, znači bore se za svoj život. Vlado, hvala što ste se javili. Potrudit ćemo se da dovedemo nekog. Evo juče, ne znam da ste gledali emisiju Miloša Stojkovića Samo slovenski, gdje je gostovala gospođa Dragica, čini mi se, koja je predsjednica novog udruženja penzionera. Tako da je ona pričala o penzionerima, ali dovešćemo je i u ovu emisiju. Ajde, dovedite i nju jednom, želim da se upoznam sa njom. Dobro, sredit ćemo i to ne problem. Dobro, hvala što ste se javili. Malo šale nije na odmet. Gospodine Stefanović, rekli ste da želite da odgovorite. Pa samo kratko. Dakle, ovo oko uzurpacije obale, ova vlast je uzurpirala sve moguće javne površine koje je mogla i dala ih bez ikakvog zakonskog osnova iz lukrativnih materijalnih razloga radi bogaćenja, dala privatnim licima, dakle i sumnjivim investitorima sa jednim zaposlenim. Dakle, to što su radili u Bariču, to što je
Iskra uništena, to što u Barić se dovodi, pokušava dovesti strani investitor, oni znaju kako to izgleda u stvarnosti. Dakle, od obećanih, ne znam, 1500, 2000 zaposlenih, zna se koliko radi, kako su i male plate, znam da ljudi ćute, znam da im je lakše da kažu bolje ikakav posao nego nikakav, ali ta filozofija i taj način razmišljanja će nas dovesti dotle da će ti ljudi pod okriljem vlasti uskoro da daju plate od 50 evra, zato što kao ako je 50 evra bolje išta nego ništa, pa onda na kraju će svi da odu u inostranstvo i ovde će ostati samo penzioneri i ostaće onaj najbogatiji sloj oko naprednjaka koji se obogati u poslednjih 6 godina od kad su oni na vlasti, kojima apsolutno ništa ne fali, koji gledaju na Srbiju kao na privatni rezervat, dakle u kojem oni mogu da prolaze nekažnjeno za sve što rade i to je ona vizija Srbije kako oni nju vide, a analitičari, njihovi novinari po znacima navoda, njihovi režimski mediji služe da samo tumače i objašnjavaju ono što je rekao vođa. Dakle, šta je vođa mislio, da li je mislio ovako, da li je mislio onako. Ja sam pre dolaska vašu emisiju gledao jutarnji program na Pinku. Dakle, to u stvari ide u tom pravcu. Dakle, mi tumačimo vođino raspoloženje. Da li je vođa mudar na ovaj način ili je mudar na onaj. Ali on je mudar svakako. Znači, on je nepogrešiv. On je iznad Boga. On je najvoljeniji čovjek na svetu. Problemi su ogromni, problemi su nerešeni. On je sprečio rat na Kosovu. On je sprečio rat na Kosovu. Ubistvo Olivera Ivanovića je u stvari pokušaj ubistva Vučića. Dakle, to su sve laži. I to su sve medijski, režimski spinovi. Mene je sramota kad to gledam. Ja znam da njih nije sramota dok to rade, jer oni nemaju stida. Oni nemaju osnovnog morala. Ali mene kao gledaoca, kao neko ko se bavio dugo Kosovom i Metohijom, ko je bio prijatelj i sarađivao sa Oliverom Ivanovićem, meni je zaista strašno. Mogu misliti kako je njegove porodici. Dakle, to je neumesno. Prvo, nemojte da napadate političke protivnike zbog u trenutku kada treba svi da odamo poštu i počast Oliveru Ivanoviću koji je mučki, zločinački ubijen. To je prva stvar. Druga stvar, on napada novinare, on napada političke neistomišljenike i onda na kraju znam ja kome ovo odgovara. Pa recite kome odgovara. Ko su ti ljudi? Kome to odgovara? Pa se onda protura da to odgovara da su ubica Albanci, da je ubica pobegao u Bondstil, američku bazu, pa onda dođe Čanak pa kaže Rusi su ubice. U stvari se ljudima zamagljuju oči. Ako pitate ljude na severu Kosova i Metohije danas, svi se plaše, niko neće da priča, u 4 oka vam kažu svi šta misle, sever Kosova i Metohije je, nažalost, u rukama nekoliko organizovanih kriminalnih grupa koje imaju dobre konekcije i sa Albancima, ali i sa Beogradom. I to je tako. Ljudi se boje za svoj život, za svoje poslove. Nas iz Levice Srbije, sećate, su gađali kamenjem. Ne kažem da su isti ljudi. Ja nemam dokaze za to. Ali to je sličan rukopis. Ne bi ja poredio, naravno. Ali hoću da kažem... I sada, naravno, Vučić kaže, nemamo ingerencije, mi ne možemo da utičemo tamo. Pa kako ne možete da utičete kad nam probiste glavu ovde godinama, otkad ste na vlasti? Mi smo zadržali, mi volimo, mi čuvamo od Kosova i Metohije naše. Kako ste onda? Kako nemate ingerencije? Pa šta su oni uspeli da se čuvaju? Pa ništa nisu uspeli. Oni su izgubili ono što su imali. Zašto Aleksandar Vučić kad priča u kameru ne podsjeti građane da to što naš tužilac i policajac ne mogu da odu na sever Kosova i Metohije je posledica njegovog briselskog sporazuma? Znači recite, ja sam onemogućio to. Onda juče se usudi pa kaže... Nećemo dozvoliti da vaša čizma stane na sever. Pa vi ste dozvolili da njihova čizma stane na sever Kosova i Metohije. Poštovani građani, tužilaštvo, sudovi, zakoni Republike Srbije su odstranjeni sa severa i Kosova i Metohije voljom vlasti Ivice Dačića i Aleksandra Vučića. Briselski sporazum je to crno na belo omogućio. Zajednica srpskih opština, evo, 5. godina nije formirana. Nema nikakvih rezultata. Dali smo im pozivni broj, dali smo im mogućnost da potpuno naplaćuju carinu. Taj novac kao ide u neki fond za sever, u stvari ne ide, nego ide u vladu u Prištini, pa onda ona na kašičicu daje kome hoće taj novac. Sve su slagali. Srbi učestvuju na svim izborima po zakonima takozvane Republike Kosovo. Vučićeva lista podržava Ramuša Haradinaja, oni su koalicioni partneri, zato je Vučićeva poseta bila tako fino organizovana, ljudi su dovoženi autobusima, organizovano. Aleksandar Vučić nije očekivao, siguran sam, da se suoči sa tom mukom, bedom i nedostatkom osnovne pravde i osnovnih sredstava za život što je čuo od Srba na Kosovu i Metohiji, dakle tamo u sredinama u kojima je razgovarao, u Lapljem selu.
kod Prištine. Dakle, on je sedeo tamo i ja sam siguran da ni on nije očekivao to da čuje. Ali onaj ko je kriv za to stanje, sedeo vam je časni kneže s vaše desne strane, zove se Marko Aco Srbine Đurić ili Marko 5.0 Đurić, sad zavisi kako hoćete, pa je on mogao da odgovori zašto taj čovek godinama ne može da se zaposli, zašto ovaj čovek nema jagnje, ovcu ili kozu ili kravu, a dato je, znate šta građani, dato je preko 60 miliona evra, 70, 100 miliona evra, 500 miliona evra za Kosovo i Metohiju. Pa gde su te pare? Pa nije valjda samo Čović kriv, ne znam, i ne znam ko je tamo se time bavio izgradnjom stanova, da li je bilo, da li nije, ja ne tvrdim ništa, naravno, ali gde su te pare? Kako je moguće da ti ljudi tamo dođu? Nemaju posla, očajni su, gladni, opšta nesigurnost. Albanski ekstremisti ih jure da ih ubijaju ko zečeve. I vi dođete tamo i kažete dobit ćete kravu, dobit ćete jagnje. Da, da, 3000 dinara za gospođu. Predsednik države. Znate šta, to je ruglo države. Kako da vam kažem, to nije više ni reality program. Jer reality znači realnost, stvarnost. Ovo nije stvarnost. Ovo je potpuno, kako da vam kažem, čovjek sede tamo, predsednik moje republike, sedi tamo i deli od jaganjaca do para, do posla i to ćemo rešiti i traktor ćete dobiti i sve u redu. Ko si ti time da se baviš? Imaš čovjeka koji se time bavi. Predsednik se bavi izborima u Mionici, u Pećincima. Tako je, bravo. Bavi se svim i svačim. Bavi se, ne znam, izborom za mis, izborom za pesmu Evrovizije. Bavi se svim. Ja to razumem. On čovjek voli da se meša u sve, voli da čita na Twitteru i Facebooku ko je šta o njemu napisao. Mislim, ja sam jedan od onih ljudi, evo sad sam opet prekršio ono što sam sebi rekao, da zaista ne želim da ga pominjem, ne želim da pričam o njemu, nema potrebe, samo mu pravim uslugu. Jer naši, ne lični, nego napadi na njega koji iznose ono što on loše radi, argumentovani napadi, znači iznošenje, kritikovanje predsednika Republike, nemaju nikakvog uticaja. Razumete? Mi moramo da pokažemo šta mi želimo da uradimo. I zato smo sad u Beogradu izašli sa programom za koji smatramo da najbolji, imamo najbolji tim ljudi, koji će pokazati da Beograd zaista može bolje da živi i mora bolje da živi i da je ono što želimo da uradimo u Beogradu je prvenstveno okrenuto potrebama ljudi. Ljudi su ti koji će iz pobede Beograda da svi budu pobednici i odluke Beograda da svi ljudi budu pobednici, zato što svaki čovek bio on za SNS, bio on za Aleksandra Šapića, bio on, ne znam, za Demokratsku stranku, bio nebitno za koga. Pa čak i oni ljudi koji misle da je super da ovaj grad ponovo vode Siniša Mali i Goran Vesić, ja mislim da nikako nije dobro, jer sve što su dotakli su upropastili, ali svi mi želimo da imamo sigurne ulice, da imamo nove autobuse i trolejbuse, da se reformiše i sredi problem Bus Plusa u Beogradu. Da Beograd dobije lokalnu policiju, da zaustavimo prodaju PKB-a, da napravimo nove saobraćajnice, da oni koji ne mogu da zarade i da se zaposle da dobiju novac iz gradske kase, da uradimo sve, da jednog dana u Republici kad pobedimo, da i zdravstvo i školstvo pređu na gradski nivo, da grad može da dodatno da plate zaposlenim u zdravstvu i školstvu, da budu besplatna obdaništa za svu našu decu, da nema više lista čekanja. Za vreme Đilasa nije bilo liste čekanja. Da ta obdaništa budu besplatna za sve. I onda kažu, pa to nije pravedno. I onaj što ima, ne znam, 1.000.000 evra i onaj što ima 20.000 dinara platu, imaće besplatno obdanište. Pa zato što hoćemo svima da damo jednakost, socijalnu pravdu, socijalnu državu. Za to se bori Levica Srbije. I drago nam je da smo u Đilasovom programu prepoznali sve ono što je nama važno politički, razumete, programski. Ja znam da za građane to apsolutno nije bitno. U čemu se mi razlikujemo? Zašto se razlikujemo? Pa onda neki koji malo više to čitaju te programe, onda kažu, a njih jako malo, onda kažu, pa da, ali ti si levičar, Vuk Jeremić je desni centar, desni centar. Ako ste se vi našli, jedini zajednički cilj vam je da skinete Vučića. Je li to istina? Pa nije istina. Znate zašto nije istina? Zato što mi svi hoćemo ovo što sam nabrojao. Mi svi hoćemo vodovod da se uvede i kanalizacija u delove Beograda gde ga nema. Mi svi hoćemo da niko više ovaj grad ne rastura istovremeno sve saobraćajnice, da budemo mesecima paralisan grad u kojem ne može niko da prođe autom od tačke A do tačke B, da ne potroši 2 sata, 3 sata. Mi hoćemo iste stvari. Mi nećemo više vlast koja će za novogodišnje proslave i novogodišnje kićenje grada da potroši milione evra. Dok istovremeno
ta ista Tiršova gde nam se leče deca ima velike probleme i velike potrebe. Između ostalog izgradnju Tiršove 2. Dakle, mi moramo da okrenemo potpuno set prioriteta na drugu stranu i da kažemo sad su ljudi najvažniji. Nije više bitno da mi kažemo ljudima uradi to i to i onda mi se javi preko sutra da ti dam novi zadatak, kako rade naprednjaci. Dakle, to nas uopšte ne interesuje. Mi hoćemo da ti ljudi odluče, da oni budu ti koji će da pobede i koji će biti pobednici ma u kom delu Beograda da živeli. Da li u Barajevu, Lazarevcu, Mladenovcu, Obrenovcu, Grockoj. Znači, uopšte, Batajnici, uopšte nije važno. Na Busijama. Nama su svi građani jednaki i svi moraju da budu pobednici. Šta znači pobednici? Znači, kada vi imate 15.000 dece upisane u nova obdaništa u svojoj sredini. Nove domove zdravlja. 1000 km asfalta je izgrađeno za vreme Dragana Đilasa. 1000 km. Znači, odete do Bara ili do Tivta i vratite se nazad. Eto, to je napravila jedna administracija. Pazite, sa zaduženjem od 400 miliona evra. Ne milijardu evra, jer to je dokazalo i Fiskalni savjet i Ministarstvo financija, da se sad ne ponavljamo oko svega toga. Nije korektno reći, ne znam, ja sam vidio da Vučić napada, mislim, i naprednjaci napadaju naš savez, našu koaliciju oko Đilasa, time da, ne znam, oni hoće punu kasu. Pa znate šta, džabe vama puna kasa. Ako vi dalje u beogradskim opštinama nemate rešeno pitanje kanalizacije, nemate rešeno pitanje vodovoda, nemate rešeno pitanje gradskog prevoza. U 21. veku. Ukidaju se linije u 21. veku. Nemate rešeno pitanje škola. Imate Mirjevo, imate neke delove Beograda gde deca sede jedni drugima na glavi. Više nema gde da se nadziđuje zgrada. Zašto? Zašto? Nije mi jasno kome smeta što mi hoćemo da napravimo normalnu situaciju da se godišnje pravi 10 obdaništa i 2 škole u ovom gradu. Jer postoji novac za to. To je novac svih građana Beograda. Tu je novac. Potpuno samo ćemo zaustaviti, naravno, kriminal, zaustavit ćemo nameštene tendere i trošenje na partijsko zapošljavanje. I onda da imamo nove škole i nove, to je ono što građanima treba. Ne interesuje njih sada velika politika i ne znam da li je ovaj rekao ovo ili onaj ono. Njima je toga preko glave. Ali je sad jako bitno, i zato koristim ovu priliku, da građani iskoriste svoje pravo, da izađu u što većem broju na te izbore. Izađite, pokažite im, svima pokažite, da Beograd odlučuje ovaj put i da ste vi, ljudi, oni koji pobeđuju ovaj put i glasajte za listu Dragana Đilasa, zato što ona... Samo ću kratko reći dve stvari. Prva stvar, to je lista oko Dragana Đilasa. Lista koja nije bačen glas. Znači, vi ako glasate za listu Dragana Đilasa, vi treba da znate. To je lista koja jedina ima realne šanse da pobedi naprednjake u Beogradu. Jedina ima realne šanse. I to je jedina opoziciona lista za koju ne postoji bojazan da neće preći cenzus. Znači, mi ćemo sigurno imati odličan rezultat. Mnogo, mnogo veći nego što namještene istraživanje i vlast misli. To je prva stvar. Dakle, nećete baciti svoj glas. Druga stvar, to je jedina lista koja donosi odmah promenu u gradu Beogradu. Godinu dana vidljivih promena posle kojih ćemo ići studiozno na uvođenje odlučivanja na nivou mesnih zajednica, na nivou gradskih opština, o tome šta građani hoće konkretno da troše svoj novac za ono što je njima neophodno. Dakle, ajde ljude jednom da pitamo, da oni budu ti koji odlučuju. A ne kao, glasali smo sad onaj tamo Pera, Đoka, Dragana, Snežana, oni su moji odbornici i oni valjda znaju šta treba da rade. Ne, nego da nateramo te što ste ih birali da rade u vašem, za vašu korist, za ono što je vama potrebno, jer su oni, kako da kažem, oni su političke sluge vaše volje. Vi ste ti koji donosite odluke. A nemojte više nikada da dozvolimo da imamo listu na kojoj su Aja Jung, balerina, Branko Kockica, ne znam, Žika Šarenica, uvaženi doktor Adojičić. Dakle, ljudi koji, većina njih neće biti odbornici. Znači, vlast Srpske napredne stranke, poštovani građani, ponovo vas laže. Da, to je još jedan vid manipulacije. Stavili su na listu ljudi, to je čista manipulacija, ljudi koji će odmah sutradan podneti ostavki neće biti odbornici. Zašto to rade? Da sakriju broj 6, broj 7. Da sakriju Sinišu Malog i Gorana Vesića. Oni hoće da Siniša Mali i Goran Vesić ponovo vode grad Beograd. Jesu li uspeli u tome da ih sakriju? Pa jesu uspeli. Zato što ovaj režim je manipulatorski režim. Dakle, oni stave poznate ličnosti, divne ljude. Znate,
ko može da bude protiv Žike Šarenice ili Branka Kockice ili niko. Kao što niko nije rekao da je vlast ubila Olivera Ivanovića. Ali oni ne bi znali istinu da se sudare s njom na ulici. Mislim na ovaj režim. Dakle, neće Branko Kockice i Žika Šarenica, svo uvažavanje, neće Aja Jung. Koji je rekao da neće. Za koju, verovatno, birači SNS ne znaju ko je. Ali nije ni to važno. Dakle, neće oni rešavati pitanje vodovoda i kanalizacije u podavalskim selima. Neće oni gledati sad šta ćemo sa ovom fontanom, šta ćemo sada da radimo sa ovom fontanom koja se već krnji i raspada. Ja sam gledao fotografije juče i video sam to. To sad već je ozbiljan problem. Ko će utvrditi odgovornost zašto se to fušerajski radi u ovom gradu? Hoće li neko u ovoj zemlji za kriminal, za masovno bogaćenje ljudi oko vlasti, narodski rečeno, kolokvijalno, izvinjavam se gledalcima, da omasti Zabelu i Mitrovicu? Dajte ljudi da više lopove pošaljemo u zatvor, za koje se to dokaže, u jednom normalnom zakonskom procesu koji je ubrzan i kazne koje su teže. Da najzad vidimo neku pravdu u ovom gradu i u ovoj zemlji. A ne 24 pljačkaške privatizacije. Jedno prekriva drugo. Jedno prekriva drugo, jedna afera prekriva drugu i građani sada 4. marta imaju priliku da glasaju za listu Dragana Đilasa. Tu je naša koalicija. Mi smo svi uneli svoje programe i ono za šta se mi zalažemo i borit ćemo se za sobstveno viđenje politike, ali se to sve poklapa. Poklapa se jer svi hoćemo te stvari koje znače život ljudi, a ne visoka politika i krupne teme koje nas razdvajaju. Mislim, to je jasno. Jasno je da, ne znam, Narodna stranka i mi imamo drugačiji pogled na odnos prema crkvi, na primjer, ili drugačiji odnos na tretiranje krupnog kapitala, na primjer, poresku politiku. Ali to nisu sada ključne stvari. Razumete, mi moramo ovoj zemlji da dovedemo red, da vratimo, da sklonimo štetočine, političke, finansijske, moralne štetočine za ljude kojima nije ništa sveto, ništa bitno osim sopstvenog džepa. I hoćemo u redu, ajde jednom u ovoj zemlji, jednom vas molim, jednom, da neko ko je, za koga postoji sumnja da je lopov, da je krao i tako dalje, ajde jednom da vidimo da taj ode u zatvor. Pa je li moguće da niko ne ode? Je li moguće da naprednjaci dođu na vlast, prvo što urade abolicija i puste 1200 kriminalaca pre vremena iz zatvora? Pa ima ko da glasa za njih. Pa nije, čuo sam to, ali nažalost ta stvar je mnogo gora, zato što većina tih ljudi je ponovo počinila krivično delo. I to je sad niko ne odgovarao. Kao nema veze, kao šta nas briga. I šta god da se desi, tri dana se priča o tome, nema veze. Zaboravljaju se stvari, zato što nas konstantno bombarduju nekim novim informacijama koje su uglavnom manje značajne. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Ko je sa nama? Ja sam Josip Pogrović iz Beograda. Veliki pozdrav za vas, gospodina Borka. Dobar dan. Gospodine Borko, potrebujem sad jednu reč štetočine. A šta mislite, koje je najveće štete doneo Srbiji potpisivanjem sporazuma gde se izbacilo problem Kosova iz Ujedinjenih nacija na Evropsku uniju? I time je smanjena potpuno svaka mogućnost je uništena da možemo da postavimo pitanje pred Ujedinjenim nacijama. Rešava se pitanje Kosova u Evropskoj uniji gde nemamo ni jednog pravog saveznika. Gde se nema pravo veta. Još druga stvar, jer vama nije, ja vas izuzetno cenim, da vama nije neprijatno da budete tako obrazovan, korektan, da budete u društvu Saše Jankovića, Đilasa i te bulumente. Ali oni nisu obrazovani. Pa dobro, jesu obrazovani, ali nisu korektni, nisu pošteni. Pa dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje, mi cenimo vaše mišljenje i hvala vam što ste se javili. Hvala gospodinu na tom pitanju. Prvo ću ovo drugo da odgovorim, gledajući što kraće zaista. Mi smo se spojili u taj savez i opozicija se ujedinila, zato što to građani žele. Građani ne žele da gledaju naše razlike, naše sujete. Mislim, građani potpuno s pravom zahtevaju i gledali smo mnoga istraživanja. Apsolutno je najvažnije da se opozicija ujedini. Mi smo se ujedinili. Sve ostale opozicione liste je velika šteta što nisu prišle ovoj našoj velikoj pobedničkom savezu. Međutim, nije velika šteta jedino s te strane što sam siguran da će neke, bar od njih, da pređe cenzus, pa neće time pokloniti te procente vlasti. Ali s druge strane, Saša Janković, Vuk Jeremić, Dragan Đilas, to su ljudi koji, pa i ja, i Janko Veselinović i Željko Veselinović, mi smo ljudi koji smatramo, tu je i zajedno za Srbiju da kažem, mi smo ljudi koji želimo istu stvar da sprovedemo u gradu Beogradu. A to je
nov program, nova politika koja je okrenuta ka čoveku. Želimo da izgradimo nova obdaništa, nove škole, nove puteve, nove bolnice, domove zdravlja, sve ono što je rađeno, ali da to uradimo još većom dinamikom. Da ovaj grad najzad se okrene sebi i potrebama svojih ljudi. I zaista ne vidim ništa, mislim, ja razumem političke razlike tipa, ne znam, Saša Janković se zalaže za jednu politiku, Vuk Jeremić za drugu, ja za treću, govorim o onoj krupnoj, visokoj politici. Ali to nije nešto čemu se sada odlučuje. I Saša Janković i Vuk Jeremić su pošteni ljudi. I Dragan Đilas je čovek kome su toliko su ga napadali, optuživali za ovo, za ono i ništa nisu dokazali. 6 godina su ga provlačili kroz blato. Ne postoji ništa. Čovek uredno plaća porez, prodao svoju firmu 2014. godine, borio se u Košarkaškom savezu za ovu zemlju, doneo mnoge medalje ovoj državi, donirao, iako ne voli o tome da priča, milione evra u humanitarne svrhe, koje je sad ova vlast, zamislite, odbija novac od njega, jer to je od njega novac, to nikad nije bilo u ovoj zemlji. Znači, šta, ajde sad svi malo da se zastanemo i da razmislimo, a šta zaista zameramo? Ne znam, Jankoviću, kako je rekao, uvaženi gospodin i Đilasu. Šta vi stvarno zamerate, osim onoga što ste pročitali možda u režimskim medijima, mislim, režimskim tabloidima ili videli na režimskoj televiziji? 6 godina je prošlo. Vlast nije mogla da nađe jednu dlaku Pričali su da će Đilasa uhapsiti čim dođu na vlast jer imaju dokaz. Pa pričali su oni svašta, da će mnoge uhapsiti, pa nisu uhapsili. Uhapsili su Miškovića, tu je Vučić dobio veliki skok u rejtingu. Vi znate da taj slučaj se i dalje vodi. Nije dokazano još uvek ništa da je Miroslav Mišković loše uradio. To je na državi, na tužilaštvu. Sud će doneti odluku, ali setite se kako je to Vučić predstavio. Maltene lično ga uhapsio. Onako izleteo u trenerci, gledao, pio kafu, gledao uz jutarnu kafu na televiziji Naša, recimo, i sad izletao i čas poslovno uhapsio Mišković. Evo ništa, Mišković čovjek potpuno normalno se šeta, proces nije završen. Čini mi se, ako smijem da kažem, da mi deluje da taj proces ide u korist Miroslava Miškovića, a ne u korist onoga što je zastupalo tužilaštvo. Dakle, ja ne znam šta će na kraju biti. Ali ne mogu zaista da dozvolim da neko kaže, ne znam, onaj Đilas i onaj Janković, to su nepošteni ljudi. Ne vidim u čemu su nepošteni. Oni se zalažu otvoreno za svoje ideje. Oni su godinama prisutni na javnoj sceni. Šta god da je bilo loše, valjda bi se dokazalo, valjda bi bilo nekog procesa protiv tih ljudi. Dragan Đilas je prošao kroz teško blato ovog režima. Kroz užasne optužbe i laže. Da, i to se sad vraća. On je jedini čovek u ovoj zemlji koji je politički neki političar, ne znam kako da kažem, politički faktor, koji je seo sa Aleksandrom Vučićem za sto. Rekao je javno, ja sam seo sa Vučićem za sto. I Vučić mi je rekao, hoćeš da budeš gradonačelnik ili potpredsednik vlade. I on je rekao, neću, hvala. Ko je to još drugi u Srbiji uradio? Hajde sad da stvarno se zamislimo. Ovi silni iz Demokratske stranke što su otišli u SNS, ne znam, Siniša Mali, Jelena Trivan, Goran Vesić, što oni nisu rekli Vučiću, ne, hvala, neću. Idem u borbu protiv tebe, idem u neku neizvesnost i borbu za život ove zemlje i ovog grada. Ne, nego su rekli, može, okej, kolika mi je plata, aha, ja ću biti direktor službenog glasnika, aha, ja ću biti gradski menadžer, ja ću biti gradonačelnik Beograda, a inače sam bio u Agenciji za privatizacije koja je radila vrlo loše. Meni je izvanredno kada Aleksandar Vučić kaže, evo opet ga spominjem, običao sam da neću, koji kaže u emisiji one divljačke privatizacije koje su ostavile 100.000 ljudi na ulici. Pa, izvinjam se, gospodine Vučiću, tu vam je Siniša Mali, samo se malo okrenite levo ili desno. Pa on je bio taj koji je sprovodio privatizaciju Agenciji za privatizaciju. Samo što sad svi imaju amneziju. Svi su sve zaboravili. Drugo pitanje je bilo vraćanje Kosovo, ne vraćanje, nego izvađeno je Kosovo iz Ujedinjenih nacija, stavljeno pod okrilje Evropske unije. Vrlo kratko. Zaista moram ovo kratko, ali moram da objasnim. U Ujedinjenim nacijama proces o Kosovu je završen sa Ahtisarijevim planom. Mi smo odbili taj plan, čini mi se s punim pravom. Ruska federacija je odbila taj plan. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija je dao ovlašćenje Martiju Ahtisariju da sprovede pregovore, sećate se, to su bili ona trojka pregovori u Beču, u koje je Ruska federacija bila uključena, i ti pregovori su rezultirali izveštajem Martija Ahtisarija. Taj izveštaj je nepovoljan po Srbiju. Mi smo ga odbili i Rusi su ga odbili.
U Ujedinjenim nacijama danas i tada kad pitate nekog za proces Kosova i Metohije, oni kažu pa taj proces je završen Smartijem Ahtisarijem. To i Rusi kažu. Dakle, ne postoji način da vi pod okriljem Ujedinjenih nacijama vodite pregovore o Kosovu, jer nema konsenzusa u Savetu bezbednosti. Dakle, blokiraće vas Amerikanci, Britanci i Francuzi. Druga stvar, UNMIK je sveden na jednu kancelariju godinama. Znači, nema ništa između Srba i Albanaca. Jedna kancelarija sa skoro 20.000 pripadnika su spali na jednu kancelariju. Zašto? Zašto je Savet bezbednosti uporno im smanjivao ovlašćenja, smanjivao budžet, za to su sve članice Saveta bezbednosti glasale, i Rusi i Kinezi, niko se nije bunio. Mi smo došli na to da je UNMIK postao jedan politički, finansijski patuljak i potpuno za Srbe nedovoljan okvir za bilo kakvu zaštitu. Birajući između toga da nemate nikakav proces u Kosovu i Metohiji, da nemate nikakav UNMIK jer je skroz uništen, da se niko tome nije bunio, da su im ukinuli budžet, ukinuli ovlašćenja, da je Priština sama preuzela sva ovlašćenja u svoje ruke. Niko se nije bunio u Savetu bezbednosti. Što nisu lupili veto tamo? Zašto nisu rekli, čekaj, ne možete da smanjujete budžet UNMIK-u, ne može Priština da pravi svoje lične karte i pasoše, ne može Priština da kontroliše administrativne prelaze, da ih proglašava za državne, to je granične prelaze. Ne može, čekajte, ne može Priština da ima svoju carinu. A sve je to Savet bezbednosti dozvolio. I onda smo došli u situaciju kao, šta ćemo sad? A Priština sve drži u svojim rukama. I morali smo da vodimo pregovore, zato što je Generalna skupština Ujedinjenih nacija i Savet bezbednosti predsjedničkim saopštenjem jednoglasno doneli odluku da se prebace pregovori pod okrilje Evropske unije. Da bi uopšte postojali pregovori. Jer nije bilo nikakvi pregovori. Ja znam da su ti pregovori teški, ja znam da oni nisu popularni. Znate, uvek je teže razgovarati. Mnogo je lakše da kažete neću da pregovaram, nego ću da čekam pa da vidim šta će se desiti. Neće se ništa desiti. Sve što se bude... Šta mi sad radimo? Čekamo ili pregovaramo? Pa pregovaraju, ali dosta loše, čini mi se. Eto, samo to ću reći za kraj. Da. Gospodin Stefanović, meni je ostalo toliko vremena da se zahvalim što ste odvojili vreme za našu emisiju. Želim vam sve najbolje, zaista. Hvala takođe i vašim gledocima i još jednom pozivam sve da izađu u što većem broju na ove izbore i da glasaju za listu Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju, Dragan Đilas. Dakle, to je lista oko koje smo se svi okupili. Danas je prikupljanje potpisa, ali tako da... Jeste, i postoje razna mesta. Možda ćete imati priliku to da pročitate. Građane pozivamo da daju svoj potpis za tu listu i da svi zajedno 4. marta uveče proslavimo veliku promenu, veliku pobedu koja je i tekako moguća i da na taj način čestitamo predsjedniku Vučiću rođendan 5. marta. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala i vama. Poštovani gledalci, vidimo se sutra sa početkom u 10 časova. Nova jutarnja kafa, novi gosti. Doviđenje, prijatno.